Kako kažu na YouTube-u, mnogo vas je pitalo ko je dama koja peva Opsesije, a ja imam pouzdanu informaciju da će sljedeća pesma da se zove Euforija. Viktorija Vasiljević, moja sljedeća gošća. Dobrodošla, draga. Hvala, puno bolje te našla. Znam da si nam ti doputovala sa svih krajeva sveta i da si ono praktično se preselila u Srbiju. Silom prilika posljednjih godinu danas i ovdje, ili tako? Tako je, da, od 26. marta. Zna čak i datum kada se to dogodilo. Ti si prije toga da upoznamo malo gledalce, pošto dosta ljudi koji gledaju Grand televiziju širom sveta te znaju i sa turneja po Americi, sa kanadskih, australijskih. Bila si u Dubaju, si nastupala, nastupala si u Ujedinjenom kraljevstvu u Engleskoj. Odakle donosiš neke najlepše uspomene? Praktično si pronela glas naše muzike širom sveta. Pa jeste, bila sam svuda i mnogo mi je drago i mnogo sam srećena što sam eto to obišla jer sam imala želju da obiđem svet. Mislim, svet, to je širok pojam. Ali zahvaljujući muzici si to i uspela. Tako, zahvaljujući muzici i zahvaljujući narodnoj muzici. Što je vrlo interesantno. Narodna muzika znači da imaš mnogo publike. Tako je, da. I imala sam veliku želju da obiđem ceo svet dok sam ono mlada. Nećem da pitamo dame, se ne pitaju za godine, ali dotična dama do mene je i dalje izuzetno mlada. Da, 32, 88 sam godište. Ja ne krijem nikad svoje godine zato što se svake godine osjećam sve bolje, lepše, zrelije. Jednostavno ne bih smenjala da se vratim u 20 i nekoj, ne. Ono što za tebe je interesantno da si ti u tih 32 stigla i da budeš, da završiš pravo i da si sada na doktoratu, da si završila master i da si sada na doktoratu. Kako si to sve uspela da iznevelišiš? Da putuješ po svetu i da budeš majka i da budeš uspešna poslovna žena i da se preseliš u Beograd i dosta je to stvari za 32 godine. Pa jeste. Mislim, hvala puno na lepim rečima. Jednostavno sam organizovana, brza sam, rano ustajem, kasno ležem, malo spavam. Šta piješ za spavanje, otkrinam? Melatonin. To sam kao počela. To je vitamin u principu. To je molekul koji prirodno luči naš organizam kada spavamo. Ne pitaj me kako znao. Da, baš tako. Tako da, eto, zadovoljna sam. Srećna sam i zadovoljna sam svojim životom. To je vrlo lepo, ali otkud pravo i ljubav prema muzici nekako mi deluje da jedno isključuje drugo? Ili se možda pravo leči muzikom? Zato što sam ja to bukvalno po PS-u nekom završila, zato što se to očekivalo od mene, jer sam završila gimnaziju prvo u Palanci, u mom rodnom gradu koji obožavam. Smederevska Palanka. Da, tako je, Smederevska Palanka. Obožavam moj grad. Rođena sam tamo i prosto završila sam gimnaziju. Nakon toga svi smo mi upisivali nešto. Znači, svi smo mi... Morao si da upišeš, da, ako si mislio budeš član zajednice, jer svi upisuješ i ti. A nisu svi završili, to je vrlo, vrlo interesantno. Tako da su tu moji roditelji su očekivali bukvalno, ja sam počela da pevam, 21 godinu sam imala i oni su, ja sam htjela i ranije da počnem da radim, ali oni su insistirali da ja upišem fakultet. I onda sam upisala pravni, završila sam to, počela da radim, bukvalno ono, završim tezgu, idem pravo na ispit. Fenomen, fenomen. Sa koliko si završila pravo? U roku sve ili? Pa godinu dana sam kasnila, da. Samo godinu dana sam kasnila fakultet, godinu dana sam kasnila master, znači mjesto godinu dve, ali sam završila, znači bukvalno sam diplomirala i nakon toga 10 dana sam se porodila. O, pa ti si znači i nadprirodni fenomen, ne samo prirodni. Hvala ti puno, lijepo reći. Ovo su vrlo interesantne stvari, ali u posljednje vreme, da se vratimo malo na muziku, kako si ti pomirila to pravo i muziku? Da li ti je pravo nekada pomoglo u međuljudskim odnosima kada si dogovarala tezge, kada si dogovarala prosto tu? To su socijalne veštine prosto, ljudi koji su obrazovani. Bi trebalo po pravilu da imaju i izražene socijalne veštine. Jako puno mi je značilo. Značio mi je odnos sa ljudima, značilo mi je u poslu jako puno. Da i da pregovaram i uopšte da smirim situaciju ukoliko recimo dođe do nekog problema na poslu, kao što mislim postoji u svakom poslu. Naravno. Tako da mi je to jako puno značilo. Znači sve svoje zašto ima svoje zato u stvari. Da, da. Za tebe i za tvoju muzičku karijeru je interesantno da si uradila nekih 5 kavera, od toga 3 ćeš izbaciti odjednom. Kad to možemo da očekujemo i koje su pesme u pitanju? Da, uradila sam 5 kavera znači za vreme korone, zato što prosto ja nisam mogla da sedim skršenu. Pa niko nije mogao. Neki su kuvali, neki su pevali, neki su jeli, neki su igrali. Svi smo se snalazili kako smo znali, umeli. Morala sam nešto da radim, tako da
treba još tri da izađu i nakon toga Euforija, nova pesma, moja pesma, tako da... Euforija, obsesija, sve su ti pesme vrlo, kako bih rekla, onako podsticajne, mnogo endorfina uključuju i adrenalina. Da. Tako da me zanima da li te neko savjetuje ili je to tvoja neka priroda iznutra koja želi da se ispolji. Videli smo ovaj vrlo interesantan spot. Jeste, pa to je neka moja intuicija, onako jednostavno odlučim sama. I uz pomoć, naravno, mojih saradnika. Imam odlične saradnike, menadžera, tako da pozdravljam ih sve. To je jako dobro i kaži mi u čiji se sud najviše uzdaš. Kažeš imaš saradnike, vjerojatno imaš i kritičare. Iz najbliže okoline dolaze i pohvale, dolaze i kritike. Pa jako verujem Sašku Nikoliću i Stevi Simonoviću, baš im verujem. Mislim da sve što oni naprave da je to dobro i da oni tačno znaju šta je za koga, da. Kako da skroju to delo za kog pevača. Da. Tako da, bukvalno, kad bih radila kod njih album, ne bih pitala ništa. Rekla bih im samo uradite onako kako mislite da je najbolje za mene. Ja ti želim da ugleda svetlost dana taj album. Možda krajem ove godine, pošto odmah si krenula s ovim kaverima. Bilo bi lepo da se posvetiš muzici, pošto odmah si sve ostale delove života onako podmirila i posložila kako treba. Da, nisam se udala još to. Pa dobro, to bar nije problem, mislim. Ja nekako smatram da... da to u tvom slučaju i slučaju žena koja izgleda poput tebe ne bi trebalo da bude ni najmanji problem. Hvala ti puno, nadam se. Hvala ti na gostovanju i nadam se da se vidimo vrlo brzo. Nadam se ja.